Jeste radili vi negde ranije? Obično mnogi koji rade na pijaci, koji dolaze da prodaju ovde, su negde radili pa im firme pukle. To je neka... Ja sam od malena, od kad sam se rodio, rođen sam na selu, Stajkovce, bavim se poljoprivredom i proizvodnjom. Bravo, eto, to je pravi. Nisam nigde radio u nijednoj firmi, kući sam. Je li ova većina vaša ili tu će prodajete? Ruku na srce? Ruku na srce, 90% proizvoda su moji lični proizvodi. Svaka čast. Je li pomaže neko? Je li ovaj prijatelj što uživa... Ne pomaže, prijatelj odavde. On dolazi na kapu. Da, prijatelj odavde, ja sam iz... Bravo, baš dobro, ali Stajkovci ima dosta u Pirotu. Pirot dobro ide kad je u pitanju prodaje. Da. Zbog čega dolazite u Pirotu? Nije valjda bolje od Leskovca? Pa, veće su cene u Pirotu. Kažu Pirotčanci imaju više para izgleda. Veće su cene u Pirotu, a i navika. Navika? Navika i ljudi su fini i dosta se prodaje. Najviše se prodaje u Pirotu zimnici. Kad je bitim u zimnici. Je li tako? Da. Ne, ali neki nas kao kritik, Pirotčanci, hajde ono skrčevi. Mi smo dobar narod, je li tako? Da. Da. Veoma dobar. Nikad nisi imali nikakve probleme s nama. Dečko, je li tako? Potvrdi. Naravno. Tako, evo. Vidite. Dobro, a porodica? Porodica je kući, radnici. Kući. Pa kad idete, kad imate vremena za porodicu? Radnici, pa tu sam, budem tu par dana, onda odem kući, budem dan, ponovo se vratim. Djeco imate? Imam tri deteta, dve ćerke i sina. U školi, fakultet, šta radi? Završili su sve. I? Pa, rade, ne rade? Rade, jedna radi kao trgovački putnik, srednja ćerka, mlađa ćerka je na Kipar manekenka, a sin je poljoprivrednik. Na Kipru manekenka? Da. O, bravo, lepo na tatu. Da, sin je završio poljoprivrednu školu i radi kući. E, to me interesuje isto. Ja mislim da je to dobro, da deca idu vašim stopama u onom smislu da se školuju, da prihvate nauku, savete i da dođu. Ja često razgovaram sa tu ovim ljudima iz Zavoda za poljoprivredu. Bez nauke nema poljoprivredu. Jel se slažete s tim? Kad se sklope nauka i iskustvo, onda se dolazi do rezultata. Tako je. A kažete mi, ako se prati nauka, onda je to skuplje malo. Ima ovih naših poljoprivrednika koji, mi to kažemo, škartare, neće da baci ako treba 5 kg, oni će baci 3. Pa ne može, kako sete, tako će da žanjiš. Tako, kako si sejao, tako ćeš i da žanjiš. Je li tako? Dobro, drago mi je. Gde kuvate kafu, tu imate? Pa trenutno je, dragi prijatelj, skuvao kafice, inače kad nam se pije ovde, tamo, da. Put u Egiptu. Dobro, jeste tu stalno na ovo mesto? Da, tu sam. Evo da snimim da znaju ljudi gde da dođu da vas potražu. Svaka, samo mi niste rekli kako se zovete. Braca Nikolić. Hvala lepo i da ste živi i zdravi. Hvala. Čuvajte porodicu.